Peci, peci, peć, ja sam mali zec, ti si mala prepelica, peci, peci, peć. Aj, ring, aj, Bojana, čekaj. Ja sam Imran Mehmet. Živim u Batajnici. Idem u školu Mitaljetu. 5. sam raz i ja ću da vam kažem nešto. Naspričat ću vam azbuku. Aba vagadalješ, konje opara sa t. Ježe konje UFHCČ. ukavačečiš. Kako UFHCČ? Ukavačečiš. UFHCČ. Ukavačečiš. UFHCČ. Ukavačečiš. Kažeš ti nama, Dule, šta imaš ti od kučića? Imam vušnjaka, pitbula Glasnije i malo. američki Stafford. Glasnije, nismo čuli lepo. Imam pitbula, američki Stafforda i vušnjaka. Aha, Oni su baš dobri kučići. a gde ih držiš? I dogujem. A gde ih držiš ti Kafis. kučići? Gde u? Kafis. Gde? U kafisu. Aha. Baš su dobri, strenirani, no za borbu su dobri. Majkevi. Imaju baš dobri. Aha. Taj Jeli? pitbull baš davi. Davi pitbulla. On kad stegne 20 tone. Koliko? 20 tone. 20 tone? Majkevi. A, ovo je. A Jeli, poslednji a bor. doga, šta radi doga ona? Šta radi ona? Prvo ubije gazdu. Glasnije priča slobodno. Ubije gazdu, posle siluje gazdarici i jede svoja jaja. Aha. I našljati uš i bode dalje. I bude dalje, a? Da. A, da, Ona je dobro. baš opasna. Aha. Ajde nas misli da vidimo jednom. Ali jako. Gde si ti zubi? Pao sam sa bicikla, vrat. Šta si radio? Pao sam sa bicikla. Pa kako? Pa lepo. Puko mi lanac i A gde radiš? sa starog vožnja, vrat. Pa šta prodaješ u staroj vozići? Pa akumulatori i ove stare ovak. A gde radiš akumulator? Nek rade, nek skupljamo ovako po Đubrići. Jeli, gledaj u kameru, Dule, u kameru gledaj. Po Đubrići skupljamo i ovako. Aha. Gde ih skupljate, bre? Po Đubrići. Nemamo da je drugo da skupljamo. A ne. Jeli, Dule. A sad je sneg pa pauzak. Aha. Šta je sad? Sneg pa pauzak. Šta? Pauzak, sneg. Aha. Pa pauzak. Ne radite. Ne. A pilići, šta? Kako beš ti kažeš ono? 100 komata pileči. Koliko? Pileči, 100 komata. Bre. Majke mi. Pa Sve kad će držim koljiš? u koferu. U? Koferu, ono velik sanduč. Aha. Sanduk, Aha. onaj veliki. Jeli, a Bruce Lee, Van Damme, Jean-Claude Oni Van su Damme. baš dobri za bitku. Pa kako, ko je bolji po tebi? Bruce Lee. Pa što? Pa on dobro bije sa čokjeri. Sa čime? Sa čokjere. Aha. Udara, dobro ubiva. Ubiva. Pa šta radi? Pa kako? Ubiva bika iz udarca. Šta radi bre? Ubiva bika iz udarca. Dalje mogu. Majke. Pa gledao sam na CD. Znaš si gledao? Na CD. Aha. Ubiva iz udarca čovjek. Pa daj, dobro. Majke.